Šta mislite o Bretorijancima? Bretorijanci. Bretorijanci su, dragi prijatelju, ljudi za koje ja nisam čuo. Tako da ne bih znao da ti odgovorim na pitanje o Bretorijancima. Oni su koji ništa ne jedu, a ponekad ne piju ni vodu. Znači, ništa ne jedu, a ponekad ni ne piju vodu. To su pravi Evropljani, brate. To su pravi vitezovi. To su pravi vitezovi, evropski vitezovi. Uskoro će u Evropi svi da budu Bretorijanci kada ovaj odozgo počne da ih bije. Imate informacije? Imam informacije, piše ovde. Ovde piše. Ima svi da budu Bretorijanci. Nisam znao da to je, viš u Bibliji se govori o Bretorijancima, samo se ne zovu tako. Drugo ime u pitanju. Nego se koristi ime Rešaim, zlikovci. Zlikovci, Rešaim, koji uživaju da ljudima prospu mozak. Uživaju u ljudskoj patnji. Raduju se tome. Rešaim. I onda kaže, blago onome koji ne ide na veće bezbošničko. To su ti Rešaim. Zlikovci. Oni kad bi mogli da zabiju Bogu prst u oko. Znači, raduju se zlo. Eto, oni će budu Bretorijanci. Sve kad ih ovaj odozgo. Kad im zavrne slavidom. Da ne kažem da im zavrne nešto drugo. U Leskovcu se koristi termin. Nećemo da budemo vulgarni. Sale zna na šta ja mislim, tako da... Idemo dalje. Idemo dalje.